pričam lažem, da mi ne značiš više. Još jedno laganje samoga sebe. Palam ti šute majo jedino po tome, mogla si biti majka detetu. Tvoje odsustvo boli jer još uvek nisi otišla od mene. Ali bi samo da spavam s tobom, što? S kim da ja spavam samo? I Majo. Ovo beskrajno budilo noćima biše na mene. Ti meni nisi teo da odgovoriš na kako si juče. Tako je. Pitala sam te kako si jer si plakao ceo dan. Tako je. Sad nemaš ni na šta da mi odgovoriš. Dobro, okej. Možda ide s tamo da pričaš. Dobro. Aleksandra, vidjet ćemo se na drugom mjestu, popričat ćemo. Ajde. Hvala ti na savjet i na Ćao. Sve. Ajde. Zagrli ga! Zagrli ga! Ne, ne, lepo, lepo! Ne može tako, Marikoviću! Lepo se primakni! Zagrli ga lepo! Lepo mu se primakni! Emocija! Da. Evo je lepo da mi gledaju! Uplašili se. Ne diraj, rano ne diraj, da me živim i ne znam da ću moći. Da me živim i ne znam da ću moći.